Hronjenje za belocrkvane turiste predstavlja pravi izazov, što je i logično, jer u svih sedam jezera mogu da se vide brojne biljne i životinske vrste. Ovog leta je dvonedeljnu obuku prošlo 12 kandidata uzrasta 14 do 25 godina, a kuriozitet je da je među njima bilo 8 devojaka. Na iznenađenje, devojčice su se pokazale vrlo dobre, čak u onom praktičnom delu gde uvek ima problem, tu ovog puta nije bilo. Stvarno su fenomenalno odradile, u uslovima smanjene vidljivosti, znači kada ne postoje one bazinski uslovi, idealni uslovi, kada se sve vidi šta se radi, omogućuje im mnogo lakši pristup opremi i svemu onom što treba da odrade. Dok to rade ovde kod nas na jezeru, rade po osjećaju, rade po onome što su naučili u teoretskom delu. U teoretskom delu obrađeno je 12 tema, među kojima su oprema, medicina ronjenja, fizika ronjenja, sportske discipline i druge. Teži deo bio i u vodi, ali se mladi ronioci ne žale. Ronjenje je kod mene porodična tradicija. Ja sam zavolela ronjenje sa 10-11 godina i uvek sam čekala da napunim 14, da mogu da polažem. Ja sam položila naravno uspešno kao i svi i presrećna sam zbog toga što ću sada moći da ronim i kada budemo išli na more i na jezero. Obuka je protekla super, sve su nam objasnili, tako da nije bilo ništa teško. U saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine u ovom klubu se obučavaju i spasioci na vodi, kojima je to dodatna aktivnost. Počeo sam da se bavim ronjenjem zbog usavršavanja spasavanja na vodi. Zavoleo sam zbog lepota, podvodnih lepota i zbog dubina. Dragan Perašović je instruktor ronjenja od 2006. godine i do sada je obučio 65 kandidata. Njihova kategorija ne dozvoljava da rone sami i jedno od nepisanih pravila u ronjenju je nikad ne roniti sam. Oni kao ronioci sa jednom ronjačkom zvezdom imaju pravo da rone do 20 metara dubine u pratnji instruktora ili nekog starijeg ronioca sa većim zvanjem. Danas je Bela crkva dobila 12 novih ronilaca. Više od 30 dece obučava se u školi za neplivače. Vaterpolisti Vaterpolo kluba Jezero takmiče se u drugoj ligi Srbije, a jedriličari su na nekom od brojnih takmičenja. I sve se to podrazumeva uz ovako jezero.